ćeš mi doći. Boki. Ja te čekam, dušo moja, da li ćeš mi doći. Odmah. Da beremo grožđe, da pijemo vina, da te ljubim, dušo moja, a čuj nas. To je to, bravo. Da te ljubim, dušo moja, Baš za i nas svima. Popio sam ti livade, crne livade, to nema. ne znam to. A ima još jedan strof, ne znam. Evo, da je ovo tvoj brzo nošte. Evo Mira, dajte Mira.